Dosta sportista postaju salonski sportisti, hoće idealno, hoće elektroniku, hoće opremu, hoće sad sprintarice nove. Ja kad bi moje sprintarice dao nekome da istrči jednu trku sada, ja mislim da ne bi trku završio. A one bukvalno ovako mogu da se saviju kao čarap. Ovo danas ima karbon, ima neke jastučiće napred, pa to kad zgaziš ono te odbacuje.